Šta to kurvo majke ti buljiš pola sata? Što mrzim ovog muškarca. Koji je taj? Kaže, savršen muškarac, budi se u 5 ujutru, vežba svaki dan, slaže svoju posteljinu, čisti svoju sobu, Pa radi čekaj, tako. zašto ga mrziš kad je toliko fin? Ne pije, pomaže u kuhinji, čita svaki dan, ide na spavanje u 22. Gdje se to može naći, Bože? A u zatvoru? Zato ga mrzim. Nešto je napravio protivzakonito. I to za tebe savršen. I meni ga nudiš. Pa ti biraj. Pa biraj ti, imam žena takva koja ja za tebe u zatvoru da treba. Idu u zatvor pa se ženi. Ne boj. Ja, komšo, rano me nasmija.